Nekoliko igrača je trenutno van stroja, Nikola Nikolić već poodavno, Vlada Samardžić se vratio, Dušan Radosavljević juče nije trenirao, juče i danas i Željko Dimitrov, mladi ubojiti centar for Radničkog, sedi na klupi sa strane, gleda ovaj trening. Željko, u čemu je problem? Pa problem je nastao još pretrstenik, znači primicač, imam jako zapalenje i preopterećenje, tako da pauza je morala kad tada dođe. Terapije su počele i polako se vraćam. Nadam se da od sutra da ću da... E, to sam želeo da te pitam. U nedelju vas čeka veliki derbi. Tvoja pozicija, tvoje mesto, ja bih rekao, je veoma značajno. U dosadašnjem toku prvenstva si dobro odigrao. Radnički sa tobom i bez tebe u špicu napada. Ipak je drugačije. Ja se nadaš da će biti spreman za meč? Pa ja verujem da nakon sutrašnjeg treninga znaću malo bolje kakva će situacija biti, ali verujem da će sve biti u redu i da ću moći da igram. Kakva je atmosfera, kakvo je raspoloženje pre derbi? Raspoloženje je dobro, atmosfera odlična, svi se spremamo i idemo tamo da pobedimo. Ovo je upravo to, koliko se osvoje bodovi tamo, nekako će se drugačije do kraja prvenstva igrati sa više možda neke sigurnosti, elana, jer ćemo konačno i biti prvi, a imati bodovnu razliku. Naravno, ukoliko pobedimo u Nišu, rasteretili bi sebe, rasteretili bi ekipu i onda do kraja prvenstva bilo bi mnogo lakše. S tim što Radniku su oduzeti bodovi, ako pobedimo Sinđelić, otići ćemo 3 boda ispred njih, što ja mislim da bi bila dovoljna prednost iz nastavak. Kako je interesovanje u gradu? Čujemo da će mnogi Piroćanci krenuti da vas bodre. Pitaju? Pa pitaju, priča se. Čuo sam da ima neke organizovane ture koje će ići i Pirgos i neki ljudi sa strane koji će ići da nas podrže u Nišu. Da ih zovemo da dođe u Niš? Naravno.